Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Glavna ulica Zemun. Dva dana pre otvaranja. Kao što vidite, situacija je nepromenjena u odnosu na neke stvari, ali donji deo je malo sređeni. Izgleda će samo da se pusti deo liturgije koja će proći, pa će se nastaviti, iako je bilo najave da će se ulica pustiti u prvom mahu, međutim, posle toga je to promenjeno. Izgleda se još malo sačekati sa otvaranjem kompletne ulice. Idemo u donji deo, tu bi trebalo već sutra da počne preslačenje asfalta, završni sloj, naravno, zato je, kao što vidite, i tamo očišćeno. Sad ćemo to da prođemo celom dužinom. Kod pozorišta su ostali, inače, značajni radovi, kao i na početku prema Muharu. Tu se ništa promenilo nije. Ovaj deo koliko toliko je očišćen. Evo vidite da je ulica u boljem stanju nego što je bila prošli put. Sutra se očekuje asfaltiranje. Radovi bi krenuli od ujutru. Po najavama da bi sve bilo spremno za 19. Da može da prođe liturgija ovom ulicom. Sa strane vidite da su postavljeni stubići, da ne možete da parkirate više gore, kao što je nekada bio sistem parkiranja na sekundu. Više toga nema. I u Gospodskoj isto deo. Sad ćemo doći do najaktuelnijih dela, to je kod autobuske stanice. Da vidimo i tamo da li je sve odrađeno ili nije. I ovde kod bivšeg McDonalda vidite da su postavljeni stubići celom dužinom. Sa ulice je skoro sve sklonjeno, što je nepotrebno. Naravno, bit će još sklanjanja u toku večeri. Ovo je deo koji pripada autobuskoj stanici, ovde je bila najveća koncentracija betonskih delova, kocki i svega ostalog, ali evo vidite, napokon je i to sklonjeno, svedeno je na jedan čak. U toku noći i jutra, znači Pau će verovatno biti dežuran da uklanja vozila. Nemojte parkirati ovdje ako ranije gledate video, jer će vas odneti. Evo, palo se i svetlo. Ulično. Možda oni i puste ovaj deo koji je završen ranije, pa će raditi nakon, ne znam šta je dalje plan. Jer dole ispod Muhara možete samo u Bežanijsku da ulazite. Znači, autobusi opet ne mogu da prolaze ovom ulicom. Ovde isto ne možete proći, a i u Bežanijsku ne možete. Ja mislim da dole ima neka ograda, možda. Nisam više ni siguran. Lepo izgleda, stvarno ovo bit će još lepše, pogledajte. Zaista, zaista lepa ulica. Dugo se čekalo, dugo traju radove, ali jednostavno sve je to, sve bi to bilo ranije gotovo da nisu pronađila gumi ispod. To je 20 dana skoro bilo zaustavljenih radova. Nikad ne znate šta ćete naći. Šta da vam kažem onda za podzemnu garažu u Vlajkovićoj, koja je trebala već da bude završena, skoro nije ni početa. Arheološko nalazište i to je to. Vidimo i ovde, ista situacija. Stubići zaštitni, završene stanice, postoje novo drveće. Ovde dolazimo skoro do samog kraja.
trenutno stanje u ovom delu. Znači ovdje čak možda kad se pomere ovi njihova vozila, možda može se pusti ova ulica. Vidjet ćemo, kažem, plan je neki koji vjerojatno mi ne znamo šta će se dalje dešavati. Da li će se selektivno pušti jedan deo pa drugi, pa jer ako se bude čekalo na muhar, potraće to. Vidite, dosta nekih sitnica nezavršenih sa strane i jedne i druge. Evo i preko puta poklopci neki nedostaju. Ima radova, nije da nema. Ali dobro, bitno je da je skoro pa kompletirano. Eto, dragi moj, direktno Zemun, glavna ulica. Očekujemo sutra pa ćemo proći da vidimo kako to dalje deluje. Hvala vam puno svima.